Šetalište u Bajnoj Bašti ove godine dobilo je nov moderan izgled zahvaljujući pomoći Evropske unije, odnosno sredstvima iz programa EU Pro Plus. Za rekonstrukciju šetališta, odnosno prve faze glavne ulice od Gradskog trga do raskrsnice sa ulicom Braće Ninčića, Evropska unija kroz program EU Pro Plus opredelila je 20 miliona dinara, dok je lokalna samouprava izdvojila 22 miliona dinara. Radovi su zvanično počeli 22. novembra 2022. godine, a rok za završetak bio je 18. jun ove godine. Radovi su trajali nekoliko dana duže zbog obilnih kišnih padavina tokom proleća. Urađeno je relativno u roku, da kažem, možda je što se tiče baš ovih građevinskih radova probijeno neki 7 do 10 dana. Projekat je u vrednosti negde oko 42 miliona dinara. Mi smo konkurisali ka EU Pro Plus, to su evropski fondovi, tu nam je opredeljeno oko 20 miliona dinara i opština je finansirala ostatak radova. Sve je ispoštovano, znači nadzor je kontrolisao i zadovoljni su kvalitetom izvedenih radova, a samim tim ja kao na čelu opštinske uprave zadovoljni smo i sugrađani su zadovoljni kako je to sve urađeno i kako lepo izgleda. Što se tiče ovih sadnica, cveća i ovih piramida, prošle jeseni u oktobru mesecu mi smo išli u opštinu Bečej, gde smo imali neku sličnu situaciju. Oni imaju kej i amfiteatar, gde ima velike količine betona i behatona uz reku, i to je kod njih ovako idealno rešeno s ovim cvetnim aranžmanima, s ovim kandelabrama i ovim piramidama. Nama se to mnogo dopalo. Pozvali smo njihovo stručno lice da poseti opštinu Bajna Bašta, pregledali su teren, što bi rekli, snimili teren i poziciju trga i glavne ulice i dobili smo neko idejno rješenje kako bi to trebalo primeniti u našoj opštini. Tako da je sve ispoštovano, negde polovinom juna cvetni aranžmani su stigli i verujte, bilo je veliko zadovoljstvo i dok su rađeni, dok su postavljeni, dok su ove kandelabre i kačene, mnogi sugrađani su se i fotografisali, bili su raspoloženi za priču, odakle cveće i tako dalje. I nadam se, evo, da je to dobilo sad neku celinu, neku formu. Fali nam tog zelenila, to je činjenica, ali kao što znamo, sve ima neki rok trajanja i ovi drvoredi ne bi bili posečeni da nije bilo potrebe. Koliko nam je tu značajna pomoć Evropske unije, opština gde god može konkuriše na raznorazne njihove projekte i pozive? Kako da ne, veoma je značajna. Evo, mi smo danas smo dobili obaveštenje, konkurisali smo također kod EU Pro Plus, kao što smo konkurisali za glavnu ulicu. Ovom prilikom smo konkurisali za izradu tehničko-projektne dokumentacije. Opredeljeno nam je 74.000 evra, negde oko 7 miliona, možda manje od 7 miliona dinara, što smo mi planirali za izradu projektno-tehničke dokumentacije za sportsko-rekreativni centar Lug, gde će biti obuhvaćeno kompletno sve od objekata, od infrastrukture, od rasvete i tako dalje. Znači, imat ćemo gotovu projektno-tehničku dokumentaciju, što nam mnogo olakšava danas, sutra, ako apliciramo ka nekim ministarstvima ili javnim pozivima, da se odlučimo da li ćemo ići projekat možda da konkurišemo za rekonstrukciju slačionica ili toaleta ili i tako dalje, staza, trim staze. Znači, saradnja sa tim evropskim fondovima je jako bitna i oni opredeljuju značajna sredstva. Tokom rekonstrukcije ulice u dužini od 113 metara izvedeni su obimni radovi. Na javnoj nabavci za izvođača su odabrane lokalne firme Radmont DOO i Smart Electric. Iako su radovi počeli u zimskom periodu, vreme je pogodovalo izvođačima, pa su nakon uklanjanja ivičnjaka i asfalta zamenjene sve elektroinstalacije, vodovodna, kanalizaciona, toplotna mreža, potom kompletna kolovozna konstrukcija, izvršeno je nasipanje i postavljen behaton. Kakva je bila situacija ispod zemlje? Pa manje više prema projektu, nije bilo nekih iznenađenja većih, očekivali smo dosta instalacija, tako je bilo, tako da nismo imali problema nekih. U konsultaciji sa stručnjacima pejzažne arhitekture iz javno-komunalnog preduzeća 12. septembar i Nacionalnog parka Tara doneta je odluka da se poseče drveće posađeno pre 5 decenija, koje je korenjem potpuno obmotalo kablove i instalacije stare više od 60 godina. Kada su krenuli sa radovima, možda postoje i fotografije. Korenje stabala je bukvalno bilo oko optičkog kabla, oko vodovodnih instalacija. Bili su česti ti kvarovi.
i smatram ono šta su stručne službe odradile, dale svoje mišljenje, ali sve se menja u životu. Znači i mi starimo, znači treba nešto novo, ako smo posekli ta stabla, nešto mi želimo da ih posečemo, nego verovatno je i došlo neko vreme, možda da ni ovih radova ne bi bilo ove godine, ali bit će posađeni novi, na adekvatan način, stručan, tako da se ne ugrožavaju podzemne instalacije. Prema projektu 15. i 16. novembra zasađeno je novo drveće. Rekonstruisana glavna ulica dobila je 22 sadnice lipe po 11 u dva reda. Za izradu tehničke dokumentacije bio je zadužen Urban projekt AD iz Čačka, a odgovorni projektant je diplomirani inženjer arhitekture Zorica Sretenović. Postavljene su i klupe, lampioni, a ovaj deo Bajine Bašte dobio je potpuno nov izgled. Uz park Ćirilice, uz ovaj objekat, da kažem mini tržni centar, i da kažem Bajina Bašta dobija neko novo lice. Mnogi naši turisti kada dolaze i mnoga lica sa strane koji dolaze u posetu Bajine Bašte, oni baš primećuju promenu i kažu da je mnogo fino izgleda, eto, da ima mnogo topline, i mi ćemo se truditi iduće godine da krenemo u izgradnju, rekonstrukciju nastavka glavne ulice ili druge faze, tako da ćemo se truditi da dođemo do Evrope, gde je također predviđena pešačka zona kao u ovom prvom delu. Kako ti se dopada ova rekonstrukcija dela glavne ulice? Pa sviđa mi se, pogotovo sada što su dodali ovo cveće, vrlo je zanimljiv detalj, i sviđa mi se što su konačno to uspjeli da renoviraju, jer nekako pre je bilo, jeste to bilo i dalje šetačka zona, ali sa onim delom koji je bio iza vozila nije baš bilo toliko privlačno. I dobro što su uspjeli u turističkoj sezoni da to bude gotovo, da ne budu radovi opet 3 godine. Sviđa mi se dobro i urađena je Bajina Bašta, Bajinovac je se nekad uvam predavao, ne poznam zgradu sad je lepše. Sve što se radi, sve je lepše. Sviđa mi se rekonstrukcija šetališta ove glavne ulice i drago mi je što je opština konačno odlučila da renovira ovaj deo glavne ulice, jer prošli trg, iako je bio mnogo stariji i po nekim mišljenjima je lepši, bio je oronuo, propao i trebalo mu je renoviranje. I sada ovo šetalište baš podsjeća na šetalište velikih gradova poput Novog Sada ili Beograda. U budžetu opštine za 2024. godinu planirana su sredstva za nastavak rekonstrukcije glavne ulice, to jest ulice Kneza Milana Obrenovića. Radit će se druga faza od raskrsnice sa ulicom Braće Ninčića do raskrsnice sa Svetosavskom ulicom i taj deo bit će pretvoren u pešačku zonu. I mi nećemo stati, znači ovaj lepi deo glavne ulice će se proširiti i na drugu fazu, tako da očekujemo i nastavak koji će biti, mislim, identičan ovome. Evo tu je naš glavni urbanista koji će malo više o tome.
Druga faza rekonstrukcije šetališta obuhvata ovaj deo između ulice Braće Ninčića i Svetosavske. Urbanističkim projektom i projektom za građevinsku dozvolu definisano isto popločavanje prostora kao i ovo ovde, sadnja novih stabala, odnosno u ovoj drugoj fazi neće biti, da kažem, totalna seča svih stabala, pošto u ovoj drugom delu imamo mladih i zdravih stabala, znači bit će posečena samo ona stabla koja su ovaj suva ili lošem stanju. Projektna dokumentacija je gotova i opština je to uz pomoć Ministarstva građevinarstva, znači opredeljena su već sredstva kroz neki projekat jačanja lokalnih samouprava, opredeljena su sredstva i za tu fazu. Početkom sljedeće godine, kada se usvoji plan javnih nabavki, očekuje se raspisivanje javne nabavke za izbor izvođača radova. Pratit će se i da kažem i period zbog turističke sezone i zajednički se doneti odluka kada se krene, tako da što manje se ometa taj prostor zbog, eto, mi smo kao mjesto poznato, mislim turističko, tako da gledat ćemo da te radovi što brže i što kraće traju. Znači drugom fazom menja se kompletna komunalna infrastruktura do Svetosavske ulice, vrši se popločavanje trotoara, odnosno sve će biti u jednom nivou, tako da će ulica biti kompletno zatvorena za automobilski saobraćaj. I ovaj deo prelaz Braće Ninčića će biti u jednom istom nivou, tako da će biti pešački deo skroz od trga do Svetosavske ulice. Ideja je da se osmisli i pokrene manifestacija Bebe Korzo sa ciljem da predstavi priče o staroj Bajinoj Bašti i stavi akcenat na Korzo koji još uvek postoji u našoj varošici.